Ja sam Beba Dragić i vodim vas na puteve koji će često biti puni svetla. Neki će izgledati kao da nemaju kraja, a neki će vam delovati kao raj na zemlji. Svaki od njih vodi vas baš tamo gde treba da stignete. Ono što je sigurno, nikuda nećete stići ako se ne pokrenete. Život u balansu, razgovori sa dušom. Da li je sreća stvar izbora i odluke ili spleta okolnosti? Kako se čuvati svetlo u tami negujući životnu radost? Ako je danas očaj u modi, na koji način se mogu pozitivno posmatrati prepreke i teskobe? Jesmo li skloni da živimo sindrom odložene sreće, uvek u potrazi za nečim boljim, nezadovoljnim postignutim, iščekujući da se ta sreća pojavi u budućnosti? I kako i zašto odlažemo svoje snove koje donose radost i priliku da budemo srećni? Razgovaramo sa piscem i slikarkom, slobodnom umetnicom Mirjanom Bobić-Mojsilović. Mirjana Bobić-Mojsilović je spisateljica, slikarka, inspiracija mnogih generacija. Rođena je u Beogradu, gde je odrastala kraj oca Petra, majke Mile, starije sestre Gordane i bliznakinje Zorice. Dugo je radila kao novinar, autor i voditelj raznih televizijskih emisija. Mirjani, čiji optimizam i osmeh zaštitni znak, oduvek najveću radost pričinjava stvaranje, slikanje, pisanje, šivenje i kuvanje. Pre 26 godina počela je da piše i od tada objavila 12 romana, a pisala je i kratke priče, poput Baba nemoj ništa da me pitaš, kao i zbirku poezije Obećao si mi. Autorka je 6 pozorišnih komada, a predstava Suze su okej posle 23 godine od ovog januara ponovo je na repertoaru Narodnog pozorišta. Čak 12 njenih naslova objavljeno je u Francuskoj, Italiji, Češkoj, Hrvatskoj, Sloveniji i Makedoniji. Autorka je nekoliko samostalnih izložba slika. Bila je jedan od prvih autora samostalnih izdavača u Beogradu. Nekoliko puta je dobila nagradu Zlatni bestseller i dobitnica je Zlatne značke Kulturno-prosvetne zajednice Srbije. Mirjana Bobić-Mojsilović slobodna je umetnica, živi i stvara u Beogradu i ima ćerku Milu, doktora arhitekture. Dobar dan, Mirjana. Dobro mi došli u Život u balansu, razgovor sa dušom. Verujem da će narednih 45 minuta vremena biti veoma inspirativno za sve ono što sa sobom nosite, što kao umetnica, što kao žena, što kao važna, da kažem, osoba u našem društvu. Pa ne znam. Prvo, hvala što ste me zvali. Ne znam koliko sam važna. A upravo da vam kažem, to mi više nije bitno. Jedino što mi je bitno, to je da li još uvek imam tu unutrašnju radost i ako toga nema, sve drugo je u životu nebitno. Da, svakako, nekako da kažemo, radna tema ili naslov ove emisije jeste radost. Ta iskričava veselost, ako tako može da se kaže, koju posjedujete i sa sobom nosite i kojom prosto plenite i utičete na sve ljude u svom okruženju koji dolaze u susret sa vama. Dobro, nisam baš uvek takva. Imam ja mračne dane, ali u stvari na radosti se radi, kao i na sreći. Mi biramo taj ugao gledanja na stvari i zaista u našoj glavi je i sreća i nesreća. I nema mnogo baš veze sa spoljašnjim okolnostima. Čovek može biti srećan i kad nema ničega i duboko nesrećan kad ima sve. Znate, vi čuveni, pa to je poznato i u psihologiji, kad čovek dostigne cilj u 5 minuta, pošto se dohvati od toga čemu je stremio, on se, ako nema nešto veliko u sebi, veličanstveno, tu, kako bih rekla, dobrotu ljudsku, on se nalazio ponovo pred ambisom. Mnogi ljudi postaju tužni i padaju u depresiju upravo kada osvoje to nešto veliko. Tako da, na radosti mora da se radi. I zapravo sreće u samom putu, recimo, do te neke radosti. Naravno, to je to kad kažete da plenim radošću, ne znam da li plenim, ali ja, brate, samo jedno se trudim u životu da mi život, koliko je gotovo moguće, i uprko svemu, u veselju prođe. A kad sam vesela, najveselija sam kad nešto radim, kad stvaram. Nisam, znači, meni je odmaranje, ja moram tako, tako sam napravljena. To ne znači da je to dobro u životu. Ali ja mogu da se odmaram i da uživam u odmoru samo ako sam ja to nečim zaslužila.
ako sam pre toga nešto napravila. Ako ste napravili, ako ste stvorili, to ste jednom prilikom i rekli da slikate najviše kada ste srećni na stvari. Ali ovaj sam početak godine je doneo mnogo radosti za vas, stvaralačke radosti, pa i nekako, da kažemo, povratak u neke stare okvire u kojima ste nekada bili. Suze su okej, vaša čuvena predstava koja se izvodi 23 godine, se vratila u Narodno pozorište. I to je bilo prelepo, mnogo mi je milo, mislim, to je... Nisam ni znala da naša producentkinja Maja Stojanović i Tanja rade na povratku predstave. To mi je bila ovako jedna prelepa vest. Mislim da je pravda da se vrati. A drugo, to je, mislim, gledali ste jedna od retkih pravih melodrama. I pravo je pozorište u pitanju. Nije tezga, nije politika, nije... Kao što je Tanja rekla, pre 23 godine kada je dobila ulogu, igraću ovo dok budem mogla da stojim na nogama. Da, to je bilo interesantno da ste zapravo na nagovor najpre Tanja, a onda i glumaca izašli i najavili. Pa naterali su me, nije mi to bio plan. Rekao, nemoj Tanja, molim te još i na scenu da izlazim. Reći će, ova je luda, međutim, eto, ispalo je, nadam se, simpatično, jer je bilo zaista ad hoc i nepretencijezno i za mene je bilo iznenađenje. Spontano, šarmantno i nepretencijezno, onako kako ste vi u istinu i sami. Međutim, da li je to, da kažem, vašoj slobodi i želji da budete slobodni? Jer čini mi se da je vaš imperativ sloboda najviše u životu. Da li je tome možda uzrok što ste odrastali dosta patrijarhalnoj sredini i možda je tamo bilo više zabrana nego što je to vama prijelo? I je li to odredilo vašu želju i potrebu za pokretom u svojoj punoći? Pa, mislim da sam patrijarhalno, svi smo rasli apsolutno u to vreme na isti način, ni manje ni više nego ostali. To znači, tati, mami, ne smiješ da kažeš neću. Ne smeš da opsuješ, ne smeš da se breckaš, ne smeš nikada da zakasniš. I ono što je bilo stvarno bitno u našoj porodici, ne lažemo i držimo reč. Naravno, mi pripadamo generaciji srećnoj, moram da kažem, gde je imperativ dobrog života bio samo ti, sine, uči i budi dobar đak. Ali znači, uči, saznaj od svetu, razvijaj svoje talente, kako znaš i umeš, i svoju radoznalost, i sve ćeš dobiti. Danas, nažalost, deca imaju totalno drugačije poruke. Samo ti nađi bogatog muža, samo ti se dočepaj para i sve će biti lako i lepo. Prema tome, ljubav prema slobodi je proistekla iz ljubavi prema znanju. Ne može čovek koji nije radoznao i koji ne zna ništa, on ni ne zna da li je slobodan ili nije slobodan. Znači, drugo moje, ja sam stvarno kao klinka počela se bavim novinarstvom i ta moja sklonost ka pobuni je počela u stvari odatle. Ja nisam mogla ni kao klinka od 18 godina da podnesem da meni, da pametniji od mene budu oni koji su zapravo gluplji i koji nemaju školu i koji nose bele čarape na sandale i koji su na ta mesta došli samo po tome što su mogli puno lopata zemlje da iskopaju na nekoj radnoj akciji. Tako da, to me je negdje napravilo u, ne samo u novinarstvu, nego i u životu. Ta pobuna, ljubav prema slobodi, pravo da kažeš šta misliš i da snosiš posledice. Znači, cena se uvek plaćala. Naravno, posle obrazovanje i biraš šta voliš u životu. Nekako sam ja, možda i zbog te arhe skromnosti, kako sam vaspitavana, kao i većina ljudi moje generacije, da sam ipak na vreme razumela da razliku je bitno od nebitnog. To intelektualno buntovništvo se nekako pretočilo u nekom trenutku u suptilnu i sofisticiranu umetnost. Kada se to desilo? Šta je bio zapravo? Pa, mislim, 2000-ih... Ne, ja sam se već umorila, bila od demonstracija, pobuna, rata, horora u kome smo živali u najboljim godinama našeg života. A s druge strane, nekako čovek koji mnogo čita jeste potencijalni pisac. Ja sam jedini pisac koji će to da kaže svima i dajem podršku ljudima. Bolje, znači, ali ne može da piše onaj ko ne čita. Tako da bolje pisati nego
trošiti svoj život na užase stvarnosti. Tako da sam ja, kad sam ostala bez posla, počela, a već sam pre toga u mojim kolumnama mnogo klizila ka nečemu što bi bila neka literaturica i onda sam napisala moj prvi roman Dnevnik srpske domaćice, ostala bez posla, prošla Golgotu kao i svi normalni ljudi u ovoj zemlji, a opet sam zahvalna i na tim trenucima neizvesnosti, brige, egzistencijalnog, da kažemo, nekog dna koji se događa u trenutku dok ja nešto stvaram. Sa tim se poklopila i iskustvo prve stvaralačke krize koja je strašno, ali bez toga takođe mislim da nema stvaranja. I onda, eto, tako sam ja u stvari počeo pravim svoj život koji je bio drugačiji od onog prethodnog i umorila sam se zaista od javne scene, od onoga što bi bilo novinarstvo, toga da budem u pravu. Izabrala sam da budem srećna i baš me briga. Od svih profesionalnih identiteta danas, slikarke, pisca, autorke dramskih tekstova, ajde tako da kažemo, autorke scenarija za seriju, koji je zapravo i najviše Mirjana? Pa najviše sam pisac, to je sigurno. Pa onda slikar, ovo ostalo je dolazilo usput. Nekad je bilo teško, uglavnom je bilo ludo zabavno, iako me ne zabavlja, ja više ne radim, brate, ništa što me ne zabavlja. Mislim, kako kažem, ljudi, uspeh je isto jedna vrlo relativna stvar, vrlo relativna stvar. Jedini uspeh koji ja računam je uspeh da ste napravili život, da živite od onoga što volite da radite. I videla sam toliko srećnih ljudi koji uopšte nisu na javnoj sceni. Videla sam srećnog poljoprivrednika, srećnu ženu koja pravi sjenički sir i taksaleju i ove na pijaci što prodaju polovnu garderobu. Znači, sreća uvek zapravo ima taj jedan mali majušni oblik, nije veća od zrna graška. Ko to ukapira, taj... To me stvarno ne može ništa, niko i ništa, pogotovo ne ovaj Matrix. Dakle, živeti, raditi ono što voliš. I druga bitna stvar, ne takmičiti se s drugima. To je, mislim, u jednom trenutku, naravno, svi se mi takmičimo kao klinci, to je normalan put ega, ali ako stigneš u neke zrele godine, nisi razumeo, mislim da su to sve ovako užasno neuhvatljive i trošne stvari, stvari koje te troše, onda si uludo stario. Vratili ste se, da kažemo, na male ekrane, mislim Srećna Srbija. Na jedan predivan način nas upoznajete sa raznim krajevima naše prelepe zemlje. I koliko je ta sreća Srećne Srbije u životima takozvanih malih ljudi? Kad kažemo malih, ne umanjimo njihovu vrednost, nego sa nekim običnim, da kažemo, životima. Vidite, ja sam i pre te emisije krenula putujem po Srbiji, ne znam iz kog razloga, verovatno iz nekog osjećanja humora prema vlastitom životu, prema koncept i otpora prema savremenim konceptima. To znači niko si ako nisi se slikao na Maldivima i tako dalje i tako dalje. I onda sam otkrila prvo tu lepotu koju sam tako s vremena na vreme u nekih fotografijama objavljena na Instagramu i to je nailazilo na fenomenalan odjek i onda me je Marijana Petrović pozvala da radimo tu emisiju. I to mi je bio izazov zato što, između ostalog, mi živimo, mislim, poslednjih 30 godina sigurno u jednoj odvratnoj atmosferi koju promovišu TZV intelektualci, da je sve što je srpsko grozno, odvratno i da treba pljuvati. I ja sam onda otišao, pošto ja, eto, to je taj moj otpor koji je ostao iz detinjstva i rane mladosti. Ja pokažem da je potpuno okej da je intelektualac iz kruga dvojke putuje po Srbiji s ljubavlju i radošću i da otkriva lepotu. Naravno, ima i grozote, ali ako želite da pričate o grozotama, upalite Dnevnik. A ako želite da vidite nešto lepo i šarmantno i inspirativno, gledajte moju emisiju i mnogi ljudi su
zaista putem mojih emisija krenuli da putuju po Srbiji. To je prelepo. Zašto Srbija ne bi bila turistička destinacija? Mislim, kad pogledate, putujemo u Firencu, putujemo, gledamo katedrale po svetu, a niste videli Studenicu ili Sopoćane ili Gradac ili, ne znam, milion divnih, prelepih, fenomenalnih, spektakularnih spomenika kulture, istorije, arhitekture, umetnosti. Naravno, nema turizma bez priče i ja se onda pobrinem da imamo i priču gde god da odem. Tako da ja se ludo zabavljam. Meni je to, kako ga kažem, i vidim da svi gledaju. Gledaju zaista od klinaca do penzusa i od, da kažemo, ljudi iz pijace do akademika. I nekako su zahvalni što sam to uradila. Da kažem, na poluzu rodu svome, a pritom se ja zabavljam kao da idem na ekskurziju. Ponovo sam u 8. razredu osnovne škole. Sjajno. Spominjate vrlo često to buntovništvo, pa možda taj neki takozvani inat. Da li ima malo genetike u svemu tome? Ima Vi ste genetike. Kombinacija ličansko, crnogorsko, hercegovačka, Tako ako je. Se ne varam. To. Šta podrazumeva jedna dinarska žena? Evo, prvo, dinarska žena je visoka. To je i vrlo je vredna. Ne, vredne su naše sve žene, ne mogu da kažem. Šalim se, neću joj se to samo zavitlavam zbog toga što sam visoka i nosim broj cipele 41. Znači, lička noga i bečka cipela, vrlo mi je teško zbog toga. Ali mislim da su inače naše žene spektakularne. Zaista, srpska žena, ja sam i pisala neku kolumnu pre možda 15 godina, vidim da ona i dalje viralna. O srpskoj ženi koja može da napravi more na terasi i, mislim, Alpe, na svojim kolačima i da može da kao Isus na svadbi u Kani nahrani jednim hlebom celu porodicu i da nekako sačuva radost u srcu i radost u očima i to jeste. I da, srpska žena je sačuvala ovaj narod. Hvala naravno srpskim muškarcima genijalnim koji su branili ovu zemlju i koji su se za nju borili, ali srpska žena je, da kažem, sačuvala ognjište. Vaše junakinje su žene i negujete, da kažemo, srpsku ženu na najlepši, najsubtilniji mogući način. Ženujem. Negujem, da kažem, te normalne, divne, nesavršene, frustrirane, nesrećne, uplašene i u suštini dobre junake. Naravno, znate, u mom romanu Srce moje, u kome se bavim, u stvari, to je priča o dva pisca koji pišu romane, jedan o drugom, muškarac i žena, a zapravo to je roman o pisanju romana. I vidite, tu imam tezu da je pisac Bog. Pisac stvara, kao i pravi Bog, ceo jedan kosmos, ceo jedan svet od reči. Pisac je taj koji određuje sudbine svojim junacima, ali pisac je mali, sujetni bog i on po meri vlastitih posrnuća i vlastitih vaznesenja određuje sudbine svojim junacima. Nekome će da da plave oči, nekome će da da kijavicu, a nekoga će pokazni u Ivanjicu. I onda ja mislim, ja volim da budem kao taj mali, sujetni bog, da ipak budem dobar bog. I moji junaci su svi grešni, kao što sam ja i kao što su i moji čitaoci, ali svaki od njih koji je ukapirao gde je pogrešio, zaslužuje novi ciklus sudbine. Otuda kod mene ima happy enda, naravno. Ako ga nema toliko u stvarnosti, bit će ga kod mene, kad god je to moguće. Vama je svakako dato pregršt talenata i divnih osobenosti, što ličnosti, a što fizičkih atributa. Svojevremeno ste vi i vaša sestra bliznakinja Zorica, koja je takođe jedna danas emancipovana, uspešna intelektualka i dama, kažu, žalile i palile Beogradom da nije bilo muškarca koji nije bio zaveden, ali ne sa tendencijozno sa vaše strane, nego prosto kada se dađe u vašem okruženju. Ja uvek kad to čujem sada, uvek se šalim i kažem što mi to tada neko nije rekao, da bi mi bio kraj. Pa moram kažem, možda je to bilo istina, ali
to je, brate, za mladu intelektualku bilo sramota. Bar sam ja to tako doživljavala, pogotovo u muškom svetu, u muškoj profesiji, u novinarstvu. Mislim da stalo sam osjećala da mi je taj moj fizički izgled bio neka vrsta tereta. I smatrala sam uvredom kad mi neko kaže vidi što je lepa ili što je zgodna ili što je mlada. Meni je bilo jedino bitno da kaže vidi što je pametna, vidi što je hrabra, vidi što je obrazovana. Moram reći da ja mojom pojavom, a bila sam, kažem, klinka i sa tim buntovničkim stavom i sa odbijanjem da radim tipične stvari koje su se radile u to vreme, budem neki skupštinski izveštač ili partijski novinar, ja nikad nisam bila ni u jednoj partiji, da sam stvarno kao klinka se izborila za to da se bavim nekim temama koje su tada bile novost, fenomenologija društvenih odnosa i tako dalje. I izborila sam pravo da mlada, obrazovana devojka koja dođe u novinarstvo bude tretirana kako zaslužuje, a ne kako su zamišljeni muškarci, i pravo da i budem i pametnija od onih koji su mi bili nadređeni i da budem više u pravu. Posle to biti u pravu mi je postalo strašno naporno. Jednog dana sam se probudila i shvatila da je toliko vode proteklo Dunavom i Savom dok sam se ja borila da dokažem da sam u pravu, a propuštala sam možda neke druge divote kojih ima naravno pregršt. Ali mislim, hoću da kažem, to je sve današnje vreme, ovaj Matrix koji ima užasavajuće aspekte. Jedan od njih je to negovanje kulta pobednika. I otuda, ako nisi pobedio, smatra se da ne postojiš. Pobedio u bilo čemu i u međuljudskim odnosima, zato imamo ovoliko konflikata, naravno. A ja volim da kažem, ako treba da dam nekom savjet, mogu da kažem, evo, iz mog iskustva, ne umire se od toga kad nisi pobednik. Ne umire se ni od toga. Genijalno je reći, najmoćnije oružje koje ja imam i do koga sam došla je da kažeš nekom, e, vidi, u pravu si ti. Ti si u pravu, gotovo. I ne osjetiti anksioznost, bes ili bilo kakvo neprijatno osjećanje ti govor. I onda taj moj stav mi je pomogao da podnesem i ove druge užase Matrixa koji glase budi sve mlađi, budi sve lepši. Lakše se podnosi srednje doba kad ukapiraš da ne moraš da budeš glavni, da su došli. Da imaš ćerku koja ima 32-3 godine i da nije lepo da se takmičiš sa ćerkom i da treba da živiš svaki trenutak najbolje što možeš sa osmehom i humorom. Da li je između vas i sestre Vojznakinje bila neke posebne vezanosti? Što znači imati u stvari blizanca svog, svoje naličje? Pa ne, niste vi svesni toga dok rastete, imate samo tu ljubav i vezanost. Mislim, nas smo tri sestre. I kad smo bile male, naravno, nas dve smo bile mnogo više vezane, sad smo sve tri vezane, čujemo se dnevno 20 puta telefonom. Imati sestru, to je nestvarno bogatstvo. To je stvarno nešto najveće na svetu. To je sve što želiš u životu, mislim. To je jedna ogromna ljubav i ogromna vezanost. Ideja o blizanačkoj vezi, to počinjete da analizirate kad odrastete, kada mora da dođe do nekih, da kažemo, te kompeticije. Možda ona uvek postojala, ali toga nisi svestan kad si dete. Odnosno, svađamo se, pobijemo se, ljubimo se, grlimo se. To je normalna dinamika odnosa u porodicama koje imaju više dece. Ali jeste blizanci, po mom mišljenju, izvinjam se, oni jesu jedan fenomen, da kažemo, i psihološki, i biološki, i društveni. Zamisli to da u istom trenutku se prave dve osobe od apsolutno identičan DNK, ali jako sličan DNK, i pritom ste vezani, mislim, najgora stvar je kad braća i sestre nisu u dobrim odnosima. To je, mislim, najveći maler koji
neko može da... Da li je to propust roditelja ili prosto dolazi do karakternih nepodudaranja? Nekad možda i roditelji i vaspitanje nemaju toliko veze. Ima veze sigurno. Ima veze to. Kakva je bila atmosfera u porodici, u detinjstvu, to nas pravi. Kažu svi, daj mi dete do 7. godine i dobit ćeš čoveka. Ako je porodica skladna i ako se znao neki red, kao što se kod nas znao, onda ispadne dobro. Ako nije skladna, onda, naravno, sve se prenosi na decu i otuda, verovatno, i ti poremećeni odnosi. Ja mislim da to je najveća tragedija. To, da kažem, ostavlja takve strašne posledice na ljude. Ti loši odnosi matične porodice. Onda se oni prenose na sve drugo. Naravno, nigde nije savršeno, ali ako ima ljubavi, sve se reši. Šta je taj sklad zapravo podrazumeva? Šta znači jedna zdrava porodica? Ona koja nema konflikta, nema svađe, ona koja razrešava ipak neke nepovoljnije situacije. Kako izgleda jedna skladna porodica? Pa ne bih baš mogla da dam recept, ali mogu da kažem skladna porodica, ona u kojoj se znao red, u kojoj se poštovala reč, u kojoj se nije lagalo i u kojoj niko nije pravio ozbiljne probleme. Niko nije bio kockar, alkoholičar, neradnik i tako. U koje, što moja sestra blizakinja, koja je inače profesor na fakultetu, ali velika je, mislim, stručnjak za vaspitanje dece, mnogo je strožija od mene, uvijek je govorila struktura. Deca traže, svi u stvari traže strukturu, jer poznata je ona priča kada slepog čoveka pustite u neku, ili ne slepog čoveka, zavežete mu oči i stavite ga u sobu neku u kojoj je mrak i odvežete mu oči, on će padati i neće znati gde se nalazi. Ali ako je prethodno video kako izgleda soba i pustite ga zavezanih očiju u mračnu sobu, on će da zna gde su zidovi i kuda treba da ide. Tako da, to je pitanje strukture. Znači, ako ima strukture, mnoge stvari posle postaju lakše. To znači, rekla sam mami moje, ja sam već radila u Omladinskim novinama, imala sam platu. U 11 uveče, 00, kući nema kašljenja, nema, mislim, to je jednostavno autoritet neki. Ali mi živimo u vreme gde nema autoriteta, srušeno je autoritet roditelja, autoritet profesora. I sada ispada da ti je jedini autoritet onaj ko ti daje novac. I to je strašno. Da li zato to imamo ovako rasulo moralno svuda oko nas, koje čitaš te po novinama i koje gledate, nažalost, i na televiziji i u realitijima. Da li mislite da je to nepovratno i kako ta moralna vertikala bi mogla ponovo da se uspostavi? Ja mislim, vidite, u klimi u kojoj je uništena celokupna zapadna civilizacija koja počiva na hrišćanstvu i hrišćanskim moralnim vrednostima. Tamo gde je sve relativizovano, tamo je sve dozvoljeno. A tamo gde je sve dozvoljeno, imamo satanizam, koji se naravno može pročitati u svakom segmentu bilo čega što danas neko dete ili bilo ko može da pogleda na televiziji ili na društvenim mrežama. Od isplaženih jezika do znakova rogova itd. okultnih simbola crnog mraka. Drugo, promocija tela kao fokusne tačke civilizacije. Znači, to je jedna pornografija stvarnosti koja je dovela do ovoga što danas gledamo. Znate, to je seks na televiziji, u reality show programima, to je promenjen jezik, to je jedna ostrvljenost, to je na kraju dovelo do užasne agresije lične koja se vidi u svakom segmentu ponašanja. Znači, deca se tuku u školi, imate i tako dalje i tako dalje. Kako može da se vrati? Pa mislim, ja volim da kažem da su ovo biblijska vremena, pa mi sada živimo. Mi gledamo Sodomu i Gomoru svakog dana,
u svakom pogledu, na svakom mestu i da ovaj, kad, ako, a već smo stigli do dna, mislim da će prirodno sada ljudi početi da se okreću nečemu što ima smisla, jer ovo nema nikakvog smisla. A šta za vas ima smisla kada govorimo o vrednostima? Pa za mene sve ima smisla, ne da je Bože kad nešto to svetlance smisla krene da mi se malo utišava, ja odmah ustajem da povratim. Jer to svetlance nam daje snagu i volju da živimo. Svetlance ima smisla, nije samo mnogo je u stvaranju, ali nije stvaranje samo umetničko stvaranje. To sam htjela da kažem. Svima nam je potrebna lepa reč. Prvo, od lepe rečenice sve počinje. Definitivno, kad idem naspejana ulicom, događaju mi se samo prelepe stvari. Svi se ozare. A kad sam zamišljena i namrštena, samo to i privlačim. To je, znači, jednostavno tako. E sad zamislite kad nekom kažete dobar dan, kako ste? Koliko se iznenadi zapravo? Pa iznenadit će se, nekako mora da se trgne. Dakle, od lepe reči sve počinje. Drugo, mislim, činiti dobro je najveća sreća koju možete da doživite. Ne da vama čine dobro, nego da vi uradite nešto za drugoga. Koliko god je to malo, to je fenomenalna stvar. I, ovaj, i naravno, ne dozvoliti dosadi da vam obuzme život. Jer ako sedite za vreme korone, vidite, mnogi ljudi su toliko pukli. Mislim da je to sve naravno urađeno tendenciozno, ali ljudi su sedeli ispred televizora, bili su zatvoreni u kućama. I šta je rezultat? Znači, epidemija besmisla, epidemija depresije, epidemija agresije. I usamljenosti, to ste također... I strašna epidemija usamljenosti, ali ona nije samo zbog ovoga. Ona je zbog toga što je sve relativizovano, što je uništena porodica, što je ljubav ponižena, što je seks stavljen umjesto ljubavi, što ako nisi seksualno privlačan, ti ne postojiš. Zato imamo žene od 80 godina koje jedva hodaju, a napumpale su lica. Mislim, to su sve ludila. To je ono imperativ budi sve mlađi. Zamislite vi taj satanski imperativ. Ne možeš biti Bog. Svi koji se igraju Boga, na kraju će se strašno sudariti sa realnošću. Vi ste spominjali da ste često i rado se vraćali Bibliji kao jednoj od najvažnijih knjiga hrišćanstva, najvažnijim zapravo. I spominjate često odnos prema Bogu. Kako ste vi osvestili Boga kao takvog i šta za vas podrazumeva vera? Pa to je ovako duboko, mislim, smatram da je to stvar ono nekog najintimnijeg odnosa i da ne treba nikoga peglati nikakvim pravilima. Lepo je otići od crkve. Mislim da molitva meni, eto, da vam kažem, neviđeno pomaže. Neko pije benzedin ili lorazepam, a ja sam otkrila da ta molitva i da svaki put kad prođem pored hrama Svetog Save, ja imam, a nekad prođem i 10 puta dnevno, dve molitve i kad vidim da me hvata briga, a briga je uvod u strah, a strah je znak da gubite veru, onda kad se setim, ne setim se uvek, naravno, pomolim se i kažem, ja sad tebi prepuštam ovo, Bože, rešit ćeš ti to nekako. To je kao da imaš najboljeg prijatelja, nekog fenomenalnog ortaka, koji će dosta toga, ako mu dopustiš, da završi. Ali ne mislim da završi u stvarnosti. U stvarnosti će stvari da se završe kako treba ili kako mora, nego će da završi da taj nemir koji nam kvari sreću nekako iščili. I naravno, normalan čovjek mora i da se ljuti na Boga. To nama u pravoslavlju jeste dozvoljeno. Ja volim da kažem, Bog ne podnosi bezgrešne, kao što ni pisac ne podnosi bezgrešnog junaka. Oni su epokalno dosadni. Šta ćete da pišete o nekom savršenom? To se završava u jednoj rečenici. Bog voli nas grešne jako, jako,
I voli, naravno, kad shvatimo gde smo pogrešili i kad se pokajemo. I život je u stvari to učenje o sebi kroz vlastita posrnuća i onda taj trenutak u stvari je najvažniji, najkatarzičniji trenutak u životu kad si grešio i shvatiš gde si grešio. I tada ponovo počinješ da rasteš. To je smisao života. A kada ste se vi, Miro, ljutili na Boga? Pa ljutite se na Boga kad se događaju neke strašne stvari. Zato što je to, ne možete da shvatite, ali ne bih sada detaljisala, imaju to svi ljudi. Ljutite se i ljutite se onda posle toga i za mnogo manje stvari. A onda negde posle shvatite da ko zna zašto je tako moralo da bude. I naravno, ne možete nikada se pomirite sa nekim odlascima. To je jako teško i tako, ali shvatite da je neki scenarij dodeljen vama, a ne da drugi nekom drugom. I tako. Naučite da živite i sa gubicima, ali hoću da kažem svaki razgovor sa Bogom, čak i onaj u kome sam bila ljuta, je bio dragocen i pravio me. Eto, pravio me. Da li ste mu više i češće govorili Bože hvala ti ili Bože pomozi? Ne može Srbin da govori Bože hvala ti. Srbin se seti Boga kad mu je teško. Šalim se, kažem Bože hvala ti. Kad se setim, naravno, i to učim da svakog dana treba kaže hvala ti Bože. Ali dobro, ja sam mala i bit ću do vijeka mlada, jer mislim da je učiti i spremnost da se uči, da to čini ljude mladima. Ja sam negde u nekom od mojih romana napisala život je genijalan za one koji su spremni da uče i pakao za one koji misle da sve znaju. Jer ako mislite da sve znate, šta za vas, onda ne postoji ništa, nikakav izazov. Dakle, radoznalost i učenje. I učim. I o sebi, i o Bogu, i o svetu. Sve učim iz početka. Ja ponovo učim istoriju, jer mislim da smo sve pogrešno učeni u ovom. O svemu učim ponovo. I potpuno su mi oči kao da ponovo imam 10 godina i otvorem ono Larusovu enciklopediju za decu. Kako vaše znanje o ljubavi? Može li ljubav da se zna? Ne može. Ne može. To je kao da li možete da znate Boga. Ne može. Bog je ljubav. Možete samo da znate neke fragmente ili obris ili da imate vlastito iskustvo o tome. Ali već imanje iskustva o ljubavi ili o Bogu vas čini lepršavim bićem. Ko nema iskustvo, mislim, nije osvestio da je nešto što se desilo u njegovom biću, zapravo iskustvo Boga ili iskustvo ljubavi, taj je dosta propustio u životu. Tako da mislim da ljubav ne može da se zna, ali možemo da imamo neko iskustvo i možemo da tragamo. I drugo, ljubav možda ima razna obličja. Mislim, kažu ljudi koji su se potpuno okrenuli Bogu i to je veličanstvena, možda najveća od svih ljubavi koju osjećaju oni prema Bogu i koju osete od Boga prema sebi. To se verovatno događa u trenucima kad osete taj poziv da odu u manastire ili da se potpuno posvete tome. Ali ovi maleckski poljupci Boga su okej. Ne moramo mi sad... Ne možemo sve da imamo. Ne možemo da imamo sve. I ne treba ni da težimo tome, ali ponekad možemo da poželimo da malo štrpnemo odavde, malo odavde, malo odavde. I to je okej. Ja sam ta osoba. Ja, eto, želela sam malo i od ovoga, i od ovoga, i od ovoga. I na kraju, eto, uzimam šta mogu da uzmem, ali i dajem koliko god mogu da dam. Bog vam je dao dar, darovitost, lepotu, pojavnost, šarm. Šta je to što vam nije dao? Pa dao mi je težak život, ali ja mislim taj težak život i kako sam se s tim nosila i svi moji padovi, pa to me učinilo ovako kako jesam. Mislim, tako da, u stvari nema lakog života, mogu reći samo bilo je zabavno. I svakako hrišćanski u zlu se ne poniziti, u radosti se ili sreći ne uzvisiti, ali vi ste spominjali sami, imali ste veliku tragediju da ostanete bez partnera jako rano, odnosno oca vaše ćerke, ali ste preuzeli
snažno i hrabro ulogu borbene žene i majke i oca svoje ćerke Mili. Niste dozvolili sebi da upadnete u ulogu žrtve. Eto, to je moje ljubljenje slobode. Znači, ja sam ostala u 30. godini udovica. I sa bebom od godinu dana. I na mom mestu bi lako je bilo otići kod mame ili ne znam, tražiti ruku pomoći na svakoj strani, ali nisam to htela nikada da uradim. Zato što sam smatrala da bi onda dala svakom tom ko bi mi nešto pomagao pravo da utiče na moj život i da ga formira, to nisam htela. Tako da, ne da se nisam pokajala zbog te odluke, nego naprotiv. Ona je jedna uspešna mlada žena, doktor arhitekture, predana fakultetu. Da. Imate mnogo razloga da budete ponosni. Pa jest, naravno. Vidite, mi smo rasli, naša mama i tata su za nas bili autoriteti. I imali smo strahopoštovanje. Ja Milu nisam gajila tako da ima strahopoštovanje prema meni. I šta je rezultat? Imam ćerku koja me gotivi, ali nije fascinirana. A pritom je pametna i obrazovana. I govori istinu, to sam je naučila. I tako sam ja sebi napravila najboljeg, najstrožijeg i dobronamernog kritičara za sve što radim. Tako da mi je njeno mišljenje mnogo važno. Kad ona kaže nešto nije završeno, ja znam, nema šta da razmišljam. Znam sigurno da je to tako, da mi nije rečeno zato da me pokori ili da me povredi ili tako. Tako da to je super stvar. Za nedostatak kompromisa kažu često da nije dobar. U ovom slučaju se ispostavio kao plodonosan i produktivan u odgoju vaše ćerke. Razgovarate s detetom i tretirate dete kao neko važno biće koje ima i svoju volju, i svoju pamet, i svoje ranjenosti, i svoju agresiju, i tako dalje, i tako dalje. Ma otkud vam, ne da nisam ja savršen roditelj, verovatno sam neviđeno mnogo grešila, ali hoću da kažem, iza svega je stajala jedna ogromna ljubav i ipak ono što sam naučila od mame, mislim, neka struktura je ipak postojala. Kad sam spomenula nedostatak kompromisa, mislila sam da niste želeli da pravite kompromis u partnerstvima prilikom odgoja vaše ćerke, ali da li ste sada, nakon toliko vremena, otvoreni za ljubav? I da li je zapravo strah... Ja sam uvek otvorena za ljubav, ali ne više po svaku cenu. To sam htjela da kažem. Znači, apsolutno mogu potpuno sama da odem u kafanicu u kraju i da naručim čašu vina i da ručam i da uživam. Znači, nije meni muškarac nikada bio štaka kojom ću da se predržavam da mi pomogne u hodanju kroz život. Neverovatno, ali vreme je isteklo. Nažalost, toliko toga je ostalo neispričanog, ali mislim da bi bilo najlepše da emisiju zatvorimo na najadekvatniji, najlepši mogući kreativni način nekom od vaših pesama. Ovo, čekajte da se setim. Povratak. Putovati dugo. Vratiti se na naše mesto, tamo gde je osvetljen bledom svetlošću, u mračnom klubu koji se zvao na trotoarima Buenos Airesa, poput Astora Piazzolle čovek cijele noći svirao harmoniku. Vratiti se po taj trenutak. Noć se igrala s nama, tango je tužna muzika koja se pleše, kiselkasto vino na tvojim usnama. Tako je bilo ili mi se čini. I ne pronaći ništa osim bledog snopa svetlosti na praznoj bini. Hvala od srca. Ne znam da li je primjerno da aplaudiram, ali bi to vrlo rado učinila sad. Hvala vama što ste me zvali i želim vama mnogo uspeha sa ovom emisijom.
Hvala, Miro. Nadam se da se vidimo nekom drugom prilikom s podjednako inspirativnim pričama koje smo imali priliku da slušamo danas. Bila je ovo jedna izuzetna dama koja vam je sasvim sigurno svojom pričom udahnula neke nove ideje, neke nove želje i neka nova nadanja. Pogledajmo koja je Mirina misao života.